plaća. Ej, halo, ej. Što će bilo tako loše? Koliću, smiri se, koliću. Šta nisi spao s nekom drugom, nego baš s mojom, jel? Da ispadne ergaza. Smiri se! Slado, misliš ozbiljno? Ne, Slado, ne mislim ništa. Nikad te ništa nisam tražila, nikad ništa pitala. Kad sam napokon našla prijateljicu, a ti odmah skočio na nju i uništio mi sve. Tonka, rekao sam ti da mi je žao. E, Ante, ne zanima me šta imaš za reći. Ali ipak pitaš, ipak postavljaš pitanje. Darija, na primjer, zanima ko je platio 10.000 eura nekom Majstoroviću. Poznato? A ja baš slučajno znam da si to bio ti. Oprostite, popio jedan gutlja i odmah moje... No kako je to derio? Vi ste zaljubljeni u moju majku od gimnazijskih dana, pa ste se sad uvukli u njezinu postelju kada je potpisala više milijonski ugovor. Ja ovo ne moram slušati. Slade. Prostite, ja... Slade. Nemojte se ispričavati. Ja jako dobro znam kad sam neke suviše. Ja sam igrao fair i pošteno. Jesi. Ja, ako čovjek ne može držati svoju riječ, bolje mu je da ne živi. Dobit će što je zaslužio. Hladne su ti ruke, čekaj. Kupi mi rukavice. Tjeraj boki, odobravo. Sorry, Boki. Kraj puta. Vozi, vozi. Sad si jak s tim pištoljem, majmune primitivni. A sjetu. Zato je Bog izmislio pištolj, gospodine Liveriću. Dobro, tu smo. Hotel 5 zvjezdica. Kog čekamo? Seksi sobaricu. Koji će ti kurat sobarice, a? Kak si si prostor krevet, tak ćeš na njega leći. Slušaj, Mario, nismo si ti i ja zajedno ovce, pase, da si sa mnom tako razgovaraš. Lutko, reci šefu da mi se javi, neću mu ništa. I nek mi šalje majmun za mnom. Da. Sorry, Livo. Sorry, majmuni slabo gađaju, jebi ga. Da probam ponovo, a? A? Igraš sa životom, ej. Ej, igram se tvojim životom, majstore. Da, dobro veliš, a? Znaš ti s kim se zajebavaš? Čuješ me, znaš ti ko sam ja? Pojma nemam. Što si neki, koji kurac, zubar, šta, neki nastavni šef, a? Sije tu. Ha. Kog vraga će mu to? Zašto mu to treba? Pa ne znam. A u čemu je frka? Slušaj, Koliću. Ja mislim da je bolje da neke stvari zaboravimo, znaš? Tu smo zbog ozbiljnog posla. Pa zato jesam ovdje, zbog posla. Kakve to ima veze sa Agramom? Pa nikakve. I ne znam kako si mi uopće uspio povezati s tim. Tu piše da je uplatitelj Mirka Flex d.o.o. Pa šta, nakon klimakterija te pukla iz skleroza, a?
Na ime te tvoje firme dobio si prvi kredit kod mene u banci zbog kojeg sam nadrapao. I prokleto dobro zaradio, Koliću, prokleto dobro. Ne znači da sljedeći put neću popušiti. Kakve to ima veze sa Agram Plazom? Pa nikakve, čovječe, a ti si baš morao pristati petljat po tome. Pa nisam, ali prijateljima radim usluge, a ne zabijam im nož u leđe. Gle, ovo sa Agram Plazom nema nikakve veze. Ali bi moglo imat ako ti nešto kažeš Deveriću. Ha. Znači, ako ja ništa ne kažem Dariju, ti si siguran. A dok sam ja siguran i ti si siguran, Koliću. Pa dobro, onda je sve u redu. Čemu frka? Glavno da je s poslom sve okej, okay, ne? A baš mi je žao da odlaziš. Mogli smo popiti jednu rakijicu zajedno. Znaš da ne pijem. Ali veselim se jednom sokiću s Darijom. Sokiću s Darijom. Ja ne znam zašto se ti ljutiš na mene kad sam ja tamo bio izvrijeđan. Od strane nezrelog balavca. Imaš valjda dovoljno pameti da prepoznaš glupu pubertetsku provokaciju. No, sad ćuš biti glup, je tako? Ajde, nemoj me hvatati za riječ. Znamo, ti imaš dovoljno iskustva, ti si dovoljno inteligentan da shvatiš da ne smiješ vrijeđati ljude za koje znaš da im je stalo do tebe. Oprosti, molim te, možda sam pretjerala, oprosti. Oprosti. Dobro, mislim, tamo ti je bila obitelj, nisam te mogao izlagati nezgodnoj situaciji. Neka se naviknu. Osim svega, nisu svi. Nisu oni svi tamo govorili. Nisu svi rekli glasno ono što misle. A neka misle što hoće. Baš nas briga. Ne znam, mislim da smo prebrzo ušli u sve ovo. Mislim za njih. Molim. Mislim da smo im trebali dati malo vremena. Stani. Čekaj. Ajde, molim te, stani. Čekaj, u prometu smo. Barbar, molim te. Stani, hoću izaći. Stani, molim te, stani. Kaj me sad svi tako gledate? Kaj sam rekao, je? Ništa, sam si mu rekao da nam ševi staro zbog love. Da, tako će sad ženi pogledat u oči. Pa nemoj ju gledat. Kaj ste se svi sad na mene okomili? Nema nikog u ovoj sobi ko to nije bar jedan pomislio, jel' tak? Danči, kaj ti je donesao striček Slaven? Ništa. Ma da mi ne uvlači djecu u svoje pizdarije. Dobro, čovjek možda nije proračunat, ali bahat malo je, ovo je trebala biti ipak obiteljska malo večera. Malo, ali to nije razlog da vrijeđa maminog gosta. Halo, stara je u pitanju. Da, mogu se pričekat poslije večere pa onda reći šta ti misliš. A, ne. Vjeran Deverić nije licemjer. Vjeran svako veli kaj ga ide i to drito u bulju. Zna se ko je advokat u obitelji, ne? Šta to treba značiti? Da jedno misliš, a drugo govoriš. Kak ti znaš što ja mislim? Od kada si ti to moralna vertikala u ovoj obitelji? Kaj ti moralno spominješ ovoj familiji kad dobro znamo da je ne? Ne, ma ne, aš pojma kak smo sretni da si došao, dođeš sjesti. Dobro, koje kurac sad čekamo? Gdje ti ono govno od šefa? Dobro, govori moj prijatelj Liverić. Stvarno sam govno kad se dam toliko zajebavat. A da ne vratim. Dobro, Ljubas, kakva je ovo predstava? Znam da rat nećeš, znam da nismo ovdje da zvijezde gledamo. Ja, nije obično. Ti, majmune, šuti. Prijatelju, ti i ja smo bečka škola, nismo kovi. Kako ti je žena? Jel ti rodila ono peto dijete? Dobro je. I šta je, sin ili kćer? Voli tebe, kurac, za moju ženu i djecu. Reci što hoćeš. Nemaš ti problema sa mnom. Sa mnom ti je lako. Ali ima jedan pred kojim i crni vrag prelazi cestu kad ga vidi. Ko ti je ovaj?
da sam prvi pitao. Ko ti je ovaj? Pa dobro, kako to postupaš s gospodinom, a? Pa nije on veslo, sisa s tobom. Sorry, Liva, sorry. Platit ćeš mi za ovo. Ajde, govori dok još imaš čim govoriti. Ko ti je ovaj? Šta on će ono? Dobro, Kruška, jesi ti normalan? Pa daj gospodinu da sjedne. Pazi ti malo na jezičima, znaš? Dobro, evo, prokužio si me. Ja sam naručio taj film od tebe preko ovog bizduna i što sad? Znaš ti na kog mislim? Ovo birokratsko govno me ne zanima. Ni on, ni tvoje seksualne perverzije. To nek te žena pita dok ti puši na zubarskom stolcu. Ko ti je ovaj drugi? Dino moj, ja bi radio da mi ga ti malo popušiš. Pa eto, nema gospode danas, a? Sa svojim Clarkom Gableom, je. Milka Flex Deo, šta je to neka zajebanca? Pa, mislim da nema veze s čokoladom. Pa ime, ima neko ime. Ne, no, to ti je firma, evo. Bog zna ko je vlasnik. Hvala ti. Dajte, sam. Pa šta, neki opasan slučaj? Da, branim jednog serijskog ubojicu, a ispovjed klijenta je svetinja i bla bla, nego imam lov za tebe. Jel? Super. Da, nećeš. To ti je četvrtina, ostatak stiže. Hvala ti još jednom, spasio si me, stari. Nema problema. Jesi ti okej? Okay? Ja, super, zašto ne? Onako mu šore na gradilištu. Ma ne. Super, sve okej. Okay. Zapamćuš se, mamu ti jebem. O, što sam sve usrodi. Gle, stari, ja mogu ovako cijelu noć, ali za tebe, Boga, mi nisam siguran. Hajde onda, sine, pitaj, sve ću ti priznat. Hajde, sine, reci mi ko je čovjek sa slike. A reci, ko si ti, evo te. Gdje je noć, a? O čemu ovaj nosorog govori? Dosta, dosta, dosta. Ubićeš ga, ajde. Nije se rodio taj koji će mješat se Dini u posao i ostat živ. Kojim poslu govoriš, majke ti? Posao sa Agram Plazom. Bivšim kompleksom. Znaš da je moje i ne da ti vrag mira. Je li to ono što se ruši? Mi se gradi ovaj trgovački centar. Pojma nisam imao da je to tvoje. Kurim ti se djecom svih petero, pojma nisam imao da je tvoje. A tebe ću tuljane žvaket popljunut. A kola ću te nabit. 5 dana ćeš umirat, mamu te jebem. Nije tebi ostalo ni 5 minuta. Ajde, dosta za jebancije. Šta radi ovaj tim za tebe? Dino. Dino, moš me karati ovo jutro. Nemam pojma o čem govoriš. Kruška, mazni ga malo po zubima. Kruka, kruka. No. Znam ovog crnog, prije neki dan. Ponudio mi je da zajedno uđemo u reket u Agram Plazi. Njemu dućani, meni kafići. Došao čovjek iz čista mira. Evo, Ante, tebi pola, ne moraš ništa, nego sjedi u birtiji i lijepo naručuj porniče. Nije, brate, nije, poslao je šef. Komu je šef?
Bakula. Ante Bakula. Mater ti jebe mlaživu! Bog voljba. Daj nam tu dvije pive i sebište. Ej, pazim. Sorry. Čuj, znam ime firme. Koja je uplatila lovu na Ivkov račun. Impresioniran sam. Tebe kao, ne zanima. Hoćeš da se kladimo u litru i vodu da je firma koja je uplatila lovu na Ivkov račun otvorena i zatvorena istog dana. A poslije se gubi svaki trag. A šta? Ali nas je onak zanima ko stoji iza. Dario, to su veliki igrači. Neće oni riskirati. Oj, bem ti. Ne, pazim. Ej. Ej. Došao si. Jesam, da. Kaj, jesu te zagnjavili u banci? Pa, malo. Skuhala sam ti tofu sa sezamom. Pa možeš jest kasnije ako hoćeš. Dobro. Zapravo, ne može bolje. Ej, a? Ajde se sad smijemo, a? Ti sad smiješ mi? Oni to, ima vremena, smiri se! Šta ću ja s vama, a? Svi napeti, svi nadrkani. Hajde, fino, reci Dini. Kako ti se zove partner? Gdje ga možemo naći? Pa da se rastanemo. Već sam ti rekao... Šta si rekao, Đukano, Marko? Smiri se, daj! Šta si rekao? Smiri, vidiš da mi hoće reći nešto važno. Ajde. E, gdje si našao ovog neandertalca, majke ti, ne? E, pa Liveriću, ja sam Bakula. Ante Bakula. Pa sorry, Burad. Ne bi te druko pred partnerom da sam znao, e. Velikog Dinu Ljubasa na guzi masna glupa seljačina iz Vukojebine. Hoćeš da ga ja burad, a? Ne, bolje ti, to ti je za rođendan, da ti malo duže traje, ono. Pa sretan ti rođendan. Jebem te ludoga. Jebem te ludoga. Šta si napravio? Šta si napravio? Nismo skoro ništa saznali. Šta sad? Šta sad, jebote? Pa ništa blefira? Ne pa vidim. Ništa nije rekao, čovječe? Ne vidim, Ante, ne vidim! Htio sam vidjet, ne vidim! Ti mi nisi dao da vidim! Pa plavušan kreće na mene, ne kreće na tebe, jebote! Znaš ti, Ante, šta se dogodi kad digneš uteg s jedne strane vage? Onaj uteg s druge strane ode u tri kurca! Godinama nam je trebalo da se podijelimo i prestanemo ubijat! Pa da nisam ja njega ubio, ubio bi on mene. Nisi ga ti ubio, nego ja! Ne, Pero, pazi malo. Dobro. Znaš šta je da stvarno zgodna cura? Ali nema uboda, nema rupe od metka, nema tragova davljenja, a voda je pukla. Pa si samo bacila u vodu. A mislim, znamo da je bila Ljubasova kurva, ja bi se bacio. Dobro, a zašto je ovako zgrčena? A zgrčila se. Zgrčila se. A dobro, onda ćemo čekati izveštaj s obdukcije. Šefe,
Ja sam siguran da ja znam tu žensku od nekoga. Pa daj Pero, jedi taj burek. Preskupa je ona za tebe. Bog, dečki. Bog, Lada, kako si? Evo, vidit ću ti, ja se vraćam s bolovanja, pa sam vas samo došla pozdraviti. Da znate da mi falite. Kako ide? Dobro. Aj, pa kaj vam ne izgledam dobro? Izgledaš. Isuse Bože. Ma da, to radimo na jednom slučaju, pa... A ne, bada nekom zasmeta. Pero, Pero, gdje je donesi čašu vode? Pa ja nju poznam. Gdje si? Okej. Čekaj samo, otkud ju poznaš? Zove se Tihana, bila mi je u stanu, bila je kod nas na večeri. Hvala da. Neke pločice je došla gledat. U redu, u redu, evo, molim te, samo polako. Reci mi, otkud ju poznaš? Jednostavno je žena banula na vrata. Hajde, polako, polako. Imamo mi vremena. I onda smo mandali kasnije skužili da je bila tamo kad sam ja bila ranjena. Što sam ja propustio, gazda? Zašto me nisi zvao? Gdje mi se rije? Odmah da si jeben ti mali pizdo. Da si bacio onaj metak, odberete odmah svelt, jasno? Nabavi mi novi pištolj. Da nije označen, da nema brojeva, da nije bereta. Evo, Jozef, šta se sve na mene navalilo? Riješit ćemo toga, za ne brini se. Riješit ćemo, znam da ćemo riješit. A dok ne riješimo, Jozo, ti i ja moram natoći na guzic, jel ti jasno? Znam to, dobro, gazda. Ajde. O, koja čast! Lolek i Bolek. Ti si još na crtićima. Ponudio bih vas nekim pićem, ali znam da ne pijete na dužnosti. Hvala. Gospodine Ljubas, poznate li osobu s fotografije? Onda možda kavica, pol čaše mineralne. Ne, obične vode, pa šta, skupo je mineralna. A? Voda šteti zdravlju, Ljubas, pogledaj sam. Još ideš na ribičiju, a? Idem. A ova ribica ovdje mogla bi biti tvoja. Pa sam te došao pitati kad si je izvukao na suho. Ne kužim. Mlada, zgodna riba. Stari, ružni konj. To mi sliči na kombinaciju s tvojim potpisom. Takve su ti cure, vole zrele bankovne račune. Zato si ti sam ko prst. Jebi ga. Šta? Sad ti je kao žao što si je koknuo. Traži me 5 dana. Imala je zakazano 10 večera s mojim prijateljima. 5 dana. Nemaš pojma kako je voljela jest. Dobro, Ljubas. Došao sam te pitao da mi daš imena tih tvojih prijatelja. Može, može. Kad mi ti daš popis tvojih ljudi koji su kod mene na plaći. Pa ste vi što pričate? Malin. Jelena Deverića znaš, ne? Pitaj njega. On mi je doveo. U prvih nekoliko dana, otkako su udruge proizvođača pozvale građane na bojkot, svakodnevno nam stižu proturječne izjave. Dakle, dok udruge govore o 90% odzivu kupaca, trgovački centri snižavaju taj posto na 5%. Mada za njih 5% bi također značio veliki gubitak, i to 23 milijuna kuna. I to u prvih 5 dana. Zamislim. Svaka čast. Ja to mislim. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam novinarka Mira iz magazina Slavni interijeri. A, čuli smo se telefonom, ali niste htjeli reći o čemu je riječ.
O, da, zato što ja volim više neposredni kontakt. Volim vidjeti osobu s kojom razgovaram, da. Teško vas neko odbije ako ga gledate u oči. I to, da. Dakle, Nina i Nera. Tako slična, tako različite. Gdje stanuju? Kako su opremili svoj stan? Da li više vole moderno ili antikno? Ukratko, naši bi čitatelji baš voljeli pročitati reportažu o vama. Evo, ja sam vam pobornik useljeničkog stila. Dakle, stan mi je prazan, tek sam se uselila. Možda samo Nina može pomoći. Pa moj nije bog zna što uređen, ali možete slobodno doći. Naravno, ako želite reportažu samo sa mnom, bez Nere. Da, naravno. Mislim, bolje jedna nego nijedna, jel? Ja ću vam se svakako javiti, da. Hvala vam. Hvala. Doviđenja. Vama. Doviđenja. Doviđenja. Hvala. Ej, znaš ovu Tihanu koja je bila kod nas na večeri? Koja Tihana? Ma ona iz Mandale, talijanske pločice i to, ne? Znam. I šta, srela su? Ne, nego su ju našli kako pluta u Savi pokraj Mirkovca. Našli su ju, jel? Da. I jel znaju koji je? Ma ne znaju ništa, ne znaju uopće nikak je umrla ni ništa. Nego nazvao me Peru i znaš šta mi je rekao? Da je bila prostitutka i to vrhunska zamisli kod nas doma. Da mi ne to ću. Siguran se da te nitko nije vidio. Šefe, nisam od jučer. Zoki u Dubrovniku, kamera, znam da nema. Nemam, majke, stvarno nemam. Sponzu je šiknuo taksijem. Jebi ga, Livrica opustio, nije očekivao i... Čuj da me neko vidio, pa već bi bilo rata, ne bi ovdje bilo ljudi. Ne brini Bakova, čovječ. Ne ide mi u glavu. Si ga vidio, čovječ, lud. Lud ko puška, majke. Ma jebo to. Nego šta, ako je Livrić rekao istinu? Majstore, pripasi me! Otkud moj račun u Deveriću? Koji račun? Pa nema mi se pravi blesav, šta koji račun, jedini račun? Lovu koju sam ti uplatio nakon onog, lovu si dobio, ko vraga čuvaš račun, jebote! Čekaj, otkud račun kod tog Deverića, ko ti je reka to? Pa sam je šapnula, idiote nesposobnije. On čuva račun, Bog te maza ona. Što si me mislio ucjenjivati, što? Čekaj, ja tebe ucjenjivam, si ti normalan, ja tebe ucjenjivam, pa šta ti je? Pa ne bi ni mogo stari, firma nije na meni, pa jebote, Deverić ne zna sam sebi špigetu zavezat, a tebi krade račun iz stana. Jebi ga sad, ne, ono, nemam pojma kako je to moga. To vidiš, to taj Deverić, jebote, to mi je poznato. Poznato mi je. Gle, ako si mu ti dio račun, ako si mu ti dao račun, bit će šef policije na Mirogoju, majke. Mam te, majke. Nisam čoviće, majke mi je, jebe mu mater, pa nisam blesav, šta ti je? Gle, pa nisi ni pametan. Kaj, kucanje nula bodova, ha? Kucanje? Među prijateljima. Pa dobro, prijatelji, onda znate da je kod mene sve full legalno, ne? Pero, što su legalizirali prostituciju, a nama to nisu rekli. Kakvu prostituciju? Ha, možda taj dan nismo bili u školi, a možda je gospodična Tihana voljela glumiti učiteljicu. A, bit će to, da. Ma koja Tihana, čovječe, nju sam prasno par puta i to prije 100 godina, ne? A kad je to nelegalno, a nekog maznut? Odono sam čistko suzake. Kad je bilo to prije 100 godina? Kad je nekom murjaku valila picajzle? Gle, možemo razgovarati tu ili ideš s nama. Kad si je vidio zadnji put? Nisam je vidio od one pucnjave u Mandali, ne? Ljubav se isto raspituje za nju, ne vrvi našeš par dana, pitajte njega. Pa jesmo, a ona se posla k tebi. Želimo znati mene njezinih klijenata. Ma kojih klijenata? Oni se ređuju poslove, ne ja. Kaj, dobro, mi mora da curaju nešto neslužbenog prometa, ne? Jebi ga. Zaljubljena je prirode. Ko? E, pa čekaj malo, to su njene privatne stvari, ne? Malo diskrecije, dečki. Vjerujem.
Njoj više ne treba nikakva diskrecija. Bila je tak draga i simpatična. Ko? Aha, vam. Da, mislim, ne kužim uopće da je nema. Još prije par dana je bila kod nas na večer i ne kužim. Ha, dobro, grozno. Šta, život ide dalje? Pa jesu pristojno izgledala. Bog zna zašto se morala baviti prostitucijom. Zašto, zašto? Zbog para. Ma dobro, znam zbog para, da, zbog para. Sam da sam nešto možda znala, ne znam, možda sam joj mogla pomoći. A dobro, Boban kaže da nema tragova mučenja, ali ne kužim tog frajera da je prvo poševio pa je ubio, mislim, pacijent. A ko ti kaže da je ubijena? A šta ti misliš, da se kupala u Savi, ne kužim? Mislim, dosta više o mrtvoj kurvi. Meni isto žao što mi je friend poševio ženu, pa šutim. A je ti šutnja! Evo ga gazda. Bogati, a? Je dobar? A? Ovo je ko da se ponovno ženim, jeli? Nek se ja tebe nasmijem, to mi je najvažnije. Ajde na pizdi, ajde. Dečki, ma vidi ko je došao. Dao sam onaj račun tužiteljici. Ona ti je kao pitbull, kad nešto primi ne pušta. Baš smo razgovarali o tvom prijatelju. Tvojom prijatelju. Onom koji je ševio malo Tihanu. Sjećaš se, jutro smo razgovarali o njoj. Da, ona mala što se utopila. Ona mala što se je ubila. A bila je svojim prijateljem. Ivanom Kolićem. Ivan, pa ne misliš vada da bi Ivan digao ruku na ženu, pa on i meso ne jede. Ako ti kažeš da nije, onda sigurno nije. Tvoj brat kaže da je. Ja sam genij, šef, pa imate pravo. Sjeta sam se otkud znam. Vidio sam i s Kolićem. Skupa, na samu. Evo, ti jesi genij. Gdje? U šta sam stanu? Zašto ti nisi u školi? Bolesna sam. A nisi bolesna, gledate gluposti. Čekaj, stani. Oprosti, di ti je matar? Lupa onaj svoj reket. Aj, ti bi to trebao raditi bolje od nje. Stižem! Dobar dan, uđite. Thank you.
Baš ti hvala, super se osjećam. Naravno, kad si me dobila zadnje tri partije. A daj, nije samo to, nego ono... Tena je opet okej, tak mi je pao kamen sa srca. Normalno. Tu si ti dobio partiju u mojim očima. Sorry. Pa da, uspjeh nam je zbilja zagarantiran. Baš lijepo radimo na braku. Pa nemam ja izbora, tamo sam pod totalnim pritiskom. Ne mogu ja otići iz banke kad ja hoću. A joj, znam. Prosti. I šta ima s tim ubojicom, ha? A zbilja ti malo krivi trenutak, znaš? Došli smo malo u goste. A ti si? A ne, nisam ja, nego ova budala koja te čeka već sat i pol vremena. Pa znaš da petkom ide na badminton. Što je to? Otvori. Prsten. Hajde da vidimo kako ti stoji. Premali je. Dobro, ajde, promijenit ćemo za veći. Šta ga Lada nije htjela? Tonka, tebi sam kupio ovaj prsten. Otkud znam koji je broj? Pa ne nosim tvoj prst u džepu. Tonka, hej. Tonka. Ajde, nemoj Arte. Ajde, voliš ti svoj dan, tu još malo je. Ajde, dobro, pusti me. Ajde. Nemoj Arte, molim te, nemoj. Tonka. Nemoj, Ante, molim te, nemoj. Daj, pusti me, molim te me, pusti. Tonka, pusti me! Gazda. Si živ? Ajde. Joj, ne lupaj. Evo, aspirinčić. Nije bakuli za vjerovat. Što više mislim, to sam sigurniji. Šta ćemo s Liverićima? Spavat ćemo s jednim okom otvorenim. Nešto se mora dogoditi. Šta misliš ko će na njegovo mjesto? Boli me, John. Imamo svoje. Daj mi viski. Daj viski, to je. Ako ga zamijeni netko slabiji, imat ćemo i njihovo. I ovo. Boli me. Proći, aj. E, sad će proći. Još jedan. Može. Ajde. Aj,
Ovo, inspektore, uđite, uđite. Izvolite. Evo, sad će Lada. Ne, ne. Ne tražimo mi Ladu. Trebamo vas. Ne, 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 čekaj, ne pali svjetlo. Šta je ovo? Salon za tajlandsku masažu? Ne. To je naš stan koji sam ja malo preuredila da ti se zahvalim što si Petru olakšao život u zatvoru. I znaš šta još? Zvali su me neki novinari i zamisli žele reportažu o tvojoj ženi. Hm? Otkud ti lova? Pa ti znaš da sam ja Ivanu jedva vratio dio onoga što sam posudio zbog tebi, Petra? Kupila sam na karticu. Zaradit ćemo na shopping centru, šta se pijeniš? Ma dobro, pa jesi ti novinarka na Zemlji ili na Marsu? Pa lova od Agram Plaza stiže tek za godinu dana. Dobro, snaći ćemo se. Ma ja se već nalazim svaki dan. Čuj, ovo sranje će sve sutra vratiti, inače gubiš karticu. Valjda onaj dan kad je bila pucnjava u Mandali. Ali znate od prije. Gospodine Koliću, kad ste točno počeli održavati seksualne odnose s pokojnom Tihanom Vanesom Kovačić? Trebali smo tvog supruga. Nisam znao da si tu. U redu je, nema veze. Pa mi ništa ne skrivamo jedno od drugoga, jel' tako? Jel' tako? Meblo Yogi. Znanje za spavanje.